baš ti je lepa ta ogrlica, mogu da primetim. O, hvala vam puno, mama mi je poklonila. Nema na čemu. Kako si ti samo divna devojčica, preslatka si i prelepa. Hvala vam puno, tito, i vi ste lepi. Da li ste vi novi u kraju? Da, ja i moja mama smo se doselile danas. Imale smo nekih problema u starom komšiluku, pa smo morali da dođemo ovdje, u Pariz. Joj Bože, to je užasno. Kakvih problema? Pa, to je privatno. Da li mogu nekako da vam pomognem? Hvala vam puno, jako ste ljubezni. Ali ja ne smijem da pričam sa strancima. Laro, rekla sam ti milion puta da ne pričaš sa strancima. Znam, mama, ali ova teta je bila jako fina. I ti si je upoznala. Misliš li da me je mama ostavila zbog moje čarolije? Oh, Laro, kakva su to pitanja? Naravno da nije tako. Ja sam opasna za ljude, mogu nekoga da povredim. Vidi, Laro, čarolija u tebi je divna, koliko i ti. I nemoj nikada, ali nikada, da pomisliš na to da se menjaš. Ako te neko voli, voleće te onakvu kakva si. Razumeš? Da li me ti voliš iako imam moći? Pa naravno, Laro, ja sam tvoja mama. Ja sam te odgajala. Volim ja tebe, mama. Eto, vidiš, sada je čarolija prestala. Hajde, ljubavi, hajde, idi na spavanje. Važi? Važi, mama. I molim te, nemoj se više nervirati. Dobro, neću. Hajde, laku noć. Dobro jutro, mama. Mama? Mama, gdje si? Čudno, izgleda da je otišla na posao, ništa mi nije rekla. Znam, dok je mama na poslu, ići ću u onaj park, možda sretnem teta Julijanu, pa možemo malo da pričamo. Volila bih da steknem neke nove prijatelje u ovom novom gradu. Moja ogrlica.
da je ne zaboravljam. Slušaj me, Laro, ali nipošto nemoj zaboravljati ogrlicu. Ovako je već bolje. Idemo. Volim da dolazim ovde u park, da gledam decu dok se igraju. Tako se uvek setim svoje ćerke i moje propuštene prilike da budem majka. Nadam se da ću se nekada ponovo sresti sa mojom kćer. Mama mi je rekla da se ne unaljavam puno. Mogu biti ovde u parku, gdje smo juče bile. Možda upoznam i neke nove prijatelje, ko zna? Jako bih volila da sretnem gospođicu Julianu, jako je ljubazna. A možda steknem i novu drugaricu. Idemo 3, 4, pozor, sad! Go! Ne, moja lopta, ne, idi tamo! Ne, idi! Ne smijem ja ići tamo, ne! Opa! Imam je, ne brini! Joj, hvala ti puno! Znaš koliko sam trčala za loptom? Kako si ti dobra? Da li si nova u kraju? Da, jesam. Ja i moja mama smo se doselile juče. Fino, koliko imaš godina? 8. A ti? I ja isto. Kako se zoveš? Ja se zovem Lara. Prelepo ime imaš, Lara. Ja sam Sofija. Drago mi je, hoćeš da budemo prijateljice? Da, voljela bih puno. Jej, još uvijek nisam stekla nijednu prijateljicu ovde. Zapravo ja sam jednu, ali malo je starija od mene. Ali nema veze. Nego, zašto nosiš tu ogrlicu? Misliš ovu ogrlicu? Tu ogrlicu mi je mama dala. Rekla mi je da moram da je nosim. Ne smijem da je skidam. Ne smiješ da je skidaš. Hajde, pa mama neće ništa znati. Žao mi je, Sofija, ali stvarno ne smijem ovo da skidam. O Bože, ti si kao neka mala beba. Sve što ti mama kaže ti to radiš. Zašto ne možeš da skineš tu glupu ogrlicu? Ne smem. Neću da se družim sa tobom dok je budeš nosila, jer užasno izgleda. Vidim da si mala beba koja samo sluša mamu. Kako je to bilo smešno. Hej, to nije bilo nimalo smešno, jako si bezobrazna, znaš? Hajde, nećeš valjda plakati kao neka mala beba. Prestani, To nije bilo lepo, devojčice. Odlazi odavde, pusti je. Jesi li dobro? Da li mogu da ti pomognem? Da, gospođice Ileana. Laro, da li znate koliko ste mi nedostajali? I ti si isto meni nedostajala puno. Laro, gde ti je mama? Moja mama je na poslu. Otišla je da prodaje drva za potpalu. Tvoja mama prodaje drva za potpalu? Pa da, moramo od nečega da živimo. Joj Bože, Laro, pa rekla sam tvojoj mami ako je nešto zatreba da može meni da se obrati. Pa nije htjela nikoga da uznemirava. Jesi li ti dobro? Hajde dođi ovamo, sedi na klupu.
Kako si, Laro, jesi li dobro? Zašto si tek tako izašla ovdje? Znaš da raznih ljudi ima. Znam, teta Ileana, samo sam htjela da upoznam nekog novog prijatelja, ali izgleda da nisu svi tako ljubezni kao vi. Hvala ti puno. Jako si dobra. I vi isto. Laro, iz nekog razloga me podsjećaš na moju davno izgubljenu kćer. Da li vi imate kćerku? Da, imam kćerku istih godina kao i ti. Da li može nekada da dođe da se zajedno igramo? Laro, to je nemoguće. Moja kćer živi jako daleko. Još uvek ne mogu da je pronađem. Joj, tako mi je žao što sam pitala. Da li vam puno nedostaje kćer? Itekako. I meni nedostaje moja prava mama. Molim? Pa nisam vam rekla. Teta Ema nije moja prava mama. Zapravo, ona je moja druga mama. Ona me je odgajala. Kako to? Pa, pošto smo mi sada najbolje prijateljice, mogu da podelim sa vama moju tajnu. Mene je moja prava mama ostavila u snegu kada sam bila beba. Molim? Da, od nje mi je ostala samo ova šnala. To mi je uspomena na nju. Ovu šnalu jako volim jer me podsjeća na moju pravu mamu. Ali ne znam ko je ona. Zaista bih voljela da otkrijem. Ta šnala? Da li mogu da pogledam tu šnalu? Da, naravno. Ta šnala pripada mojoj pravoj majci. Ne. Moj Bože. Evo kako ćemo. Pokajam ti ovo. Eto, bebice moja, to će ti biti uspomena za mene. Pokušavam da pronađem vlasnicu te šnale, ali ne ide. Teta Ileana, teta Ileana, teta Ileana, da li si dobro? Teta Ileana, teta Ileana. Laro, mama, stigla si. Gde si, mila? Mama, da li si završila posao? Pa za danas jesam. A da li si ti dobro? Da, upravo sam pričala sa teta Ileanom. Eno je tamo. Tamo? Bila je malo čas tu. Ne znam gde je otišla. Baš čudno. Hajde idemo kući. Laro, jako je hladno. U redu, mama, idemo. Kamo sreće da se nisam udala za zlog čarobnjaka. Mama, uradila sam nešto užasno. Šta si uradila, Laro? Ostavila sam slučajno maminu šnalu kod tete Ileane. Gospođice Ileana, molim vas, otvorite vrata. Laro! Gospođice Ileana!
si? Šta se ovo događa? Kakav je ovo sneg?